Da. Znači, ustaješ ti sutradan, je li region odmah poludeo ili... Pa dobro, trebalo je malo vremena da se to proširi, ali za sad smo bili samo u Hrvatskoj, ali dosta poziva je došlo i iz Bosne, Makedonije i Crne Gore. Lepo je to tamo prepoznato takođe, a za Hrvatsku tvrdim da čak tamo isto kad se šetamo u ulicama prepoznaju nas. Dakle, to se nije dešavalo čak ni sa zemljom gruva kada je bila popularna, mislim, ili u mnogo manjoj meri. Dakle, da, došlo je tamo. Ova vrsta spotlajta se nije desila ranije, definitivno. I isto tu bih se vratila na mi. Znaš, tu je postoji ta neka univerzalnost te priče u kojoj se zaista prepoznajemo se. I tako se nadam da dobro, teško je na Euroviziji pošto ljudi ne razumeju jezik i to, vidit ćemo kako ćemo to da iskomuniciramo, ali ono što smo bili u Izraelu i tako dalje, vidim da i to se prepoznaje. E, Izrael je zanimljivo iskustvo. Da. Pošto sve vreme, ono, samo da pojasnim ljudima, sve vreme dok se ovo dešava, ti i ja se čujemo svako malo telefonom, da. I kao, znaš, i zapravo dobijam update gde si, šta radiš, i kad opet nećemo moći da snimamo. Da. Pa da, dakle, koliko shvatam, pre svake Eurovizije postoje ti neki pre-partiji koji se organizuju, ne znam da li su to stalna mesta, Amsterdam izgleda svake godine tu aktuelan, Izrael je dosta kako kaže, zagrejan za Euroviziju. Ovog puta je bilo 5 tih nekih pre-partija, mi smo odlučili da idemo na 2. Izrael i Madrid, na kraju u Madrid nisam otišla, se razbolela. I tu ti dolaziš gde se opet dešava ta neka kao Eurovizija u malom, imaš pres, dolaze izvođači, svi su pozvani, jel da dođu, i dešava se uglavnom u tim nekim arenama gde ovde u Izraelu je bilo oko 2000 ljudi, čini mi se. Imaš pres pre toga, imaš neke male ekskurzije i to sve je jako prijatno. I kakav je iskustvo? I iskustvo je... Čekaj, izvini što te prekidam, ali pre nego što si nastupala u Izraelu, pratio sam te na Instagramu, ti zapravo nisi imala nikakvu rekvizitu. Da, pa ne, mi smo mislili da taj naš nastup u Izraelu, to smo zajedno sa Jasminom Cvišićem smislili, da naš ti kao nastup Izrael-Madrid budu kao pre-sequel znači priprema nastupa za Euroviziju. U tom smislu ja odlazim u Izrael i tu pripremam scenu, jer samo oni plaćaju zapravo samo izvođača i nekoga iz medija da dođe. To je sve plaćeno od strane Izraela, znaš, to ne finansiramo mi, te pripartije, ali zato ne mogu sad svi da idu, ide samo izvođač i neko iz medija. Gde sam stala, da, i taj nastup je bio osmišljen kao tako, tako da se ja znala da sad ne moram vučem peškire odavde, pokupit ću iz hotela i sva sreća. Pokupili smo, razumiješ. Jesi ih vratila u hotel? Pa vratila sam samo 3, pošto mi je Izraelac uzeo, jer on je nastupao posle mene, ja sam tamo prskala nešto sa onom vodom, ne znam što se radila, on je pao u paniku da će da se saplete, maznu mi 3 peškira i onda kao su obrisali to, tako sam se vratila samo sa 3 od ukupno 6. Ali vratila si 3 peškira. Ali vratila sam, bila sam fina. Svaka čast, neko ne prati nijedan. Niko mi nije tražio dan u recepciji, ništa posto. Ali ti, u Izraelu sam se susrela sa tim fanovima koji znaju sve o svemu, svake godine, svakom izvođaču, sve tekstove, sve njihove pozadine, sve, sve, sve. Pogotovo ti, znaš, novinara koliko ima, to je nebrojeno, koji imaju portale svoje, pa ti koji prave svoje blogove, vlogove oko Eurovizije, oni zaista znaju sve o svemu. I ta atmosfera u kojoj se ti tamo nađeš, za koju su mi rekli da je slična one koja se dešava na Euroviziji, zapravo tu su takvi ljubitelji da se ti tu osjećaš kao car non stop, znaš. Su prave entuzijaste. Da, mislim, kao ne znam da li je to slično pošto se ne razumem, ali liči na srčanost koja postoji među navijačima fudbalskim. To bi možda bilo malo tumač, a? Znaš, znaš. Ali znaš što je ta srčan... Mislim, priroda, energija, dobro, drugačija, znaš, manje potpuno, nasilna. Ovo je, da, ovo je ipak nekako, kako da ti kažem, znamo, gej događaj uglavnom, mostly. Ali postoji ta, fascinantna je ta njihova posvećenost. Zaista, i ti se zaista tamo osjećaš. Kako izgleda susret sa njima onda u tom? Ta razmena, šta si shvatila iz tog susreta kada si upoznala die hard fanove? Pa
ne znam da sam nešto shvatila, da. Sam osetila da je to tu njihovu posvećenost, eto, da, znaš, da. Kao, i to mi je fascinantno, ja nisam na to nikad nailazila, niti sam ja osoba koja se nečemu na taj način posvećuje, ovaj, da. To. I kako su sad tu, ono što sam primetio posmatrajući, hajde sad da se pozabavimo malo tom međunarodnom, ono, međunarodnim reakcijama, sednem ja na YouTube, rekao, hajde da vidim, očekivao sam da će to bude jedan, dva videa reakcija, ono, videa ima... Milion, kapiram, da, mislim da, to reaction video je isto fenomen svojevrsni, ono, YouTube-a, gde je, da, kao sad ja gledam tebe kako ti reaguješ. Ovi, šta si, ti si tu kao neki prevodioc, ne... Ali da, ima ih mnogo, ja ih nisam gledala, da. Samo dobijem povremeno i kod Kesića sam bila, pa sam tamo i on izdvojio neki, pa sam tu videla, ovaj, ali ne gledam, ne stiže. Da, pa možda je čudno, malo bizarno da gledaš tako da, stvari. Da, bizarno je, u stvari to, tih par koji sam zakačila se svodi na to kao šta, kao da, aha, i onda kao refren, kao aha, može. Da, da, znaš, da. To je jedino što sam ukačila iz toga.